Mislim da ne postoji prava definicija kad je pravi trenutak da pokreneš svoj start. To će se desiti tako što će se sve kockice samo posložiti. Ne bih rekao da neko treba da žuri u otvaranje firme ili da treba sa druge strane da se plaši toga u slučaju da vidiš vrednost iza tog problema koji želiš da rešiš i da misliš da postoje ljudi koji žele da plate za to rešenje, mislim da onda to treba uraditi odmah. To je negde možda moment oko 30. godine. Recimo, mada statistički, većina uspešnih foundera je počinjala nešto oko 40. godine. Što znači, što se kosi sa ovim mojim, razlog za to je što je potrebno malo više iskustva i da ljudi sazreju kao osobe, da se ostvare možda na nekom drugom planu, pa onda da pokušaju nešto svoje. Ljudi mi kažu kao, da li ja mogu profesore da uđem na ovaj vaš program, ja imam 30 godina, mnogo sam star. Ja kažem, čekajte, ja sam počeo da učim da programiram u 46, zato što sam imao želju da promenim način na koji predajem. Ako sam ja mogu u 46 da krenem to da radim, a da sad imam da vodim program koji se zove Master in Computational Finance, onda praktično ne postoji ograničenje šta čovjek može da uradi. Čovjek i ne mora da radi ono što je uvijek radio ako mu je dosadno. Ako se osjeća da mu život prolazi bez veze, i dobio neku dobru ideju ili misli da je dobra ideja, mislim da će pogrešiti ako ne proba da je realizuje. Radila sam u divnoj dečjoj bolnici kao pedijatar u Dragiša Mišovića, ali ja odlučujem ipak da krenem tim putem jer me je taj državni posao prilično sputavao. Nije mi davao prostora da realizujem neke svoje ideje i da pokušam da napravim nešto drugačije. Iako nekako vlada to uverenje da su to ljudi koji su ono ispali s faksa, imaju 14 godina i tako dalje, u stvari uglavnom su to ljudi između 40 i 50 godina. Razlog je veoma jednostavan, odnosno dva su. Prvi je životno iskustvo, poslovno iskustvo, a drugi je mreža ljudi koju poznajete. Mislim da je svaki trenutak pravi trenutak, zaista zavisi od osobe do osobe, do okruženja vašeg, situacije u životu. Sticam okolnosti, ja sam se upustio u preduzetničke vode sa 35-36 godina i za mene je to tada bio pravi trenutak. Pre nego taj trenutak jeste da prepoznate priliku. Znači, zašto se upuštate, šta pokušavate da rešite. Ja sam sada na poziciji produkt menadžera, imam iskustvo od preko 13 godina u toj oblasti i zaista vidim koliko to doprinosi danas Jobertiju. Takođe, ja upoznajem druge osnivače startupa koji su jako rano krenuli u te vode. Ne mislim da su oni pogrešili, ali mislim da je to trenutak kada u sebi osjetiš da ono što trenutno radiš, ako je to u korporativnom svetu, nije dovoljno i ne ispunjavate dovoljno i da imaš neku strast koju želiš na taj način da ispoljiš. Thank you.